A mi smo takođe upravo sada na sekund daleko od još jednog velikog gospodina. Koliko li su ruže na tom petom mestu? Da. Alo, halo, Filipe! Halo. Ovo vježbu, da, da, kako to je to, da. E, kako da ne. Ćao. Pa sad su nas napali, brate, pa moram da vežbam. Ko te napao, brate? Pa, brate, tu ovaj mi za čoška, brate. Aha, okej. Ovi što valjaju devize. Devize, devize. A čuti, nemam nikom da si rekao. Dobro. Gde se nalaziš, Filip? Evo smo, pazi. Evo smo, brate, ispred starog Merkatora, ovde. Vidite šta je ovo, brate, šta ovde ima sve, brate. Da. Ja mislim da ovde možeš da nađeš što hoćeš. Topčagić, nada. Sosti, brate. Pita, jel ima... Evo, sad ćemo... Aha, šta? Ajde, ajde, pitaj tu koliko su ruže, šta, kako, da vidimo koja je tu cena. Da li se razlikuje od Slavije, da li je skuplja na Slaviji ili kod novog Merkatora? Da znaju... Braski moj! Braski moj! Te pitao nešto, vrate, molim te. Molim te, molim te. Samo između nas će ostati. Između nas, molim te. Brat moj! E! Kažu ovi na Slaviji da vi valjate fake cveće ovde. Moraš da im odgovoriš. E, neće. Pa, brate, znači, Doran, kako ste vi? Ja sam dobro. Hoće nam dati neke informacije? Kako? Ne, nikako. Što? Pa nisam raspoložena. Molim vas, gospođo. Pa nisam raspoložena. Molim vas, gospođo. Ne, ne. Pa šta da... Možeš da plaćeš što hoćeš. Gospođo, nećete i vi, pretpostavljam, da vam kažete ništa. Ne, nemam šta da kažem. Vidite koliko su ruže. Kako ide posao, jel, ljudi... Koliko su ruže, evo, ljudi koji gledaju sad ovaj jutarnji program. Ja ne prodajem ruže. Šta je to drugo? Ja se ne razumijem. Nešto drugo je ciklama, nešto drugo je jagorčevina, 400 dinara, znači to vam je višegodišnje cveće. Višegodišnje. I koliko košta to zadovoljstvo? 400 dinara ciklama, zadovoljstvo. Da li to znači, Filipe, pitanje, da li to znači, pošto je višegodišnje cveće, da kupiš za ovaj 8. mart i onda ne moraš narednih 8. martova? Sad imam mušteriju, gospodin čeka da se visklama. Aha, izvinjam se samo. Da, ali on neće kameru. Pa pitaj ovo za cikla... Evo, ja ću da kupim. Evo, ja ću umjesto njega da kupim. Ne. Evo, jedan. Ne, tamo vam poznam. Evo. Neće da mu prodaš dve ciklame. Ne. Molim vas, prodajte mi. Molim vas. Ja vam prodam, ali ova je gorčanina. Znači, ona je 100 dinara, a ovo je 400 dinara. Dva gorčanina. A, kažete mi koju boju? Boju, stari mikrofon ženi da je čujemo malo, kralju. Pa nije ništa rekla pamet. I ovo. Pa nije ništa rekao. Bravo, Matri, svaka čast. Bravo, svaka čast. Ma divan si. Pa nije. Mogu se ruž da uzmiš. Kaka kralj, Matri. Nevjerovatno. Srećen ozbi Marti. Greočanina. Jel osjećate vi, Ronald? Brate, šta si kupio devojci za 8. mart? Pa, kupio sam joj biznis priliku da posluje sa mnom, prodajemo zajedno cijel. Wow, bravo! Šta imaš se ovdje, ljubi te, brat. Šta imaš se ovdje? Svega, imam... Ajde, predstavi nam ove da... Evo, vidi, ovdje imaš ruže, jedna folija, druga folija. Jel to ista rasa kova moja na ruci ili? Pa, slična, tu je isti rod. How much is ruža? Ruža je 200 dinara. Pita, jel ima ružne? Šta je ovo? Ovo ti je diplodenija manja. E sad, ovo ti je mlada diplodenija, a ovo ti je diplodenija... Kako, diklo? Diplodenija. Diklafob, hefebija. I ona ti staviš opet... Jel to piješ kad te boli stomak? U šta se uvati. Pita ovaj kolega iz studije, sto pije kad te boli stomak, diklofenak? Ne znam šta bi bilo da ovo popiješ, nisi siguran. Ba, brate, čekaj, koje ti je najskuplja odavde da znamo? Najskuplja je ova. Ova ti dođe 2000 dinara. Dva soma? Dva soma. Ujeva. Dva soma, ali višegodišnja, što ćeš? Ali čekaj, jel ti misliš da u današnje vreme malo cveće više nije u modi toliko kao što je prije bilo? A što znam, ne znam, zavisi u modi ako imaš para da se modiraš. Da li je više u modi biftek, brate, krvavi, polukrvavi ili cveće za 8. mart? Za 8. mart? Pa zavisi ako si muško ili žensko. Ako si ženka? Ako si žena, onda cvijeće. Ej, evo te, vrate! Pa jeste, realno pričamo. Što je ova druža? Dobro, čekaj, ono je praziluk, je to za 8. mart? Pa ne znam, možda je to neka nova buduća moda. To možda izraste u neki cvijet veći. Pa ne, a to je tehnički cvijet. Tehnički cvijet?
Pa ne, jeste. Aha. Jeste, to je... Ovo ti je isto biljka kao i ovo. Sad, što je ovo nama ljepše, to je druga stvar. Važi, brate moj, hvala ti puno. Ništa, da Bog da prodao sve ove diklofenake. A, valjda će biti. Hvala ti. Pozdrav. Eto, jedan ljubazni gospodin. Dobar dan. Nemoj. Pošto makaze ove za 8. mart? Nemoj. Koliko? Neće, gospodin. Pa, eto. Red TV! Ne. Što? Tako. Por qué? Por qué Dios? Neće, gospođa, visi, ne može. Dobro, brate. Divan si čovjek. Jel imate kikiriki za 8. marta, jel prodajete na veliko? Da. Koliko je? A koji hoćeš? Imamo 15. 8. martovski kikiriki, jel imate? Martovski ne. Ali jeste vi, gospođo, čuli za osmomatovski kikiriki? Nisam, sunce. Njega posadite i raste cvet iz njega. Ja, i plod. Ja. Da. Hoću baki da kupim. Hoćeš baki da kupim? Pa da. Kikiriki tvrdo dobre za baku. Pa samelje se to lepo. U prahu kikiriki bude posle. Panda, eto, mislim. Pošli, ja mogu do sutra ovako, ali ne znam da li to vama odgovara. Hvala, brate, divan si čovjek. Ne moraš do sutra da se ne umoriš. Nema potrebe. Da. O, ljubimo te, brate, to je to. Šta da mi gospodin. Sad? Bravo. Gospodin. Jel ovo daj, donesi doručak neki, čuješ? Oskom. Vidi doručak neki, donesi. Dečko, ti znaš gde smo. Pa dobro, kad se budeš dolazi ovde, šta? Dolaziš ovde. Doručak. Pa ako se budem rađu, ću da ponesem. Ajde. E, ništa, ljudi, eto, nadam se da evo, ljudi, da su videli koje su cijene, šta se ima, koje rase, cveće se prodaju i tako dalje. I nek odgledaju do kraja razvlačenja, da ih razvučete do kraja i to bi bilo dosta. Ja ću do 8. marta. Bora, čujemo se, to bi bilo to za danas. Brate moj, dobri, hvala ti, divan si čovjek. Divno, kak imamo reportera. Ba, imamo reportera. Stvarno. Znači, nema ga, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti, druži. Da, bravo. Nemoj, te da mi zamerite, imam osjetljive rožnjačice, pa ovo sve moram da stavim. A i lepši sam. Yes. A i nove su mi čore, pa malo da ih spomoviš. Cijela faza. E, dobro. Ivka. Molim. Da li bi ti bila ljubazna? Da, pročitam. Da baciš neke vesti malo ljudima, da ih informišemo, čisto onako, lagano. Samo naslove, ne ulazimo u neke dubioze, itd., itd. Da. Ove, znaš, ono, totalno opušteno. Tako. Na italijanskom, ako možeš. Da, kažu. Italijanski, ovako. Srbija i dalje među vođećim zemljama po stopi vakcioznosti. Vakcioznosti? Da. Anksioznosti ili vakcioznosti? Vakcioznosti. Vakcioznosti. Da. 8. mart, prva proslava u našoj zemlji, održana je u Beogradu, u tadašnjem Narodnom domu, 1914. godine. Bravo. Ok, ne moram više. Ajde. Nemoj moj. Ajde, idite da li ješ u italijansku. Ajde. Papa završio posetu Iraku, vratio se u Vatikan. Divno. Eto, vidiš, to je tako zvučilo italijanski. Tako? Imaš još? Možeš izlankao italijanka. Da. Svim manjinama, našim bakama, ljekarlama, predstavnik Srbije čestitao 8. mart damama. Kako je pre manjinama, druže? Majkama. Nema vez. Dobro, na italijansku manjine su majke. Evo još jednu, aj života ti. Ne mogu više. Čak 100 kg kokaina u bananama, droga slučajno završila u kontejneru u firmi hrvatske političarke. Kako moj slučajno. Brate, kako slučajno. Kako bre, to druže, znači... Kako? Kako nije to slučajno završilo negde u blizini mog dvorišta, nego baš u kontejneru? Da. Ali dobro, moj brat. To nije na nama. Da, nema veze, nećemo da... Naravno. Ne, mislim, ne kudimo, ne sudimo, možda je neko kao... Stvarno. Bežao, pa kao baci to u ovaj kontejner, 100 kila. Ne, nego slučajno znaš da se desi sa kurirom da pošalješ krivu u adresu. Yes. Pa da, pa možda se ukucalo umjesto NS i to je to, ode. Ode. Da. Da, obično se kokain šalje kurirom. Kurirskim službama to, kad kažeš, oj, zoveš, ćao, imam jedno 100 kila. Mogu li da, aha, jest. Samo reci adresu. E, poslaću vam da se ne zbunite i onda ti autokorekt napravi problem, prepravi ti, razumeš, pogrešiš to jedno slovo i završi kod ove, šta ćeš? Eto. Ove, ali, da li su to onda, sigurno, znači, nisu bile one crne banane, znači? Ma ne. Kapiraš? Da.
Sile, brate. Misli ti udala. Da, da. Nemojmo. E, dobro. Ivka, hvala ti na ovim divnim vestima. Ma ništa uvijek. Evo, Italijani mi javljaju da Lazio vodi 1-0. Šalim se. Ljudi, pri kraju smo još nekih 15 minuta. Tačno ćemo za sve vas koji ste imali tu taj luksuz da se probudite pa pre nekih pola sata ili tako nešto. Sad ste tek sipali sebi kaficu, eventualno zapalili neki nikotinski štapić ako uživate u tome od ranog jutra. I gledate razvlačenje, a pratite zadrugu i propustili ste nešto jer ste sinoć zaspali možda ranije. Itd. Pogledat ćemo i još jednom šta ste to prespavali kada je pregled noći u pitanju. I uživajte, vraćamo se onda, odjavljujemo emisiju lagano. Svima vama želimo srećan 8. mars. Itd. Sretan 8. mars.